Ajde, poljubi me. Ajde, ljubi. Lepo, lepo, lepo. Bravo. Još. Ovde. Ajde. Ajde. Ajde, sami. Ajde. Ajde. Čekaj. Ajde ovamo. Ovamo dođi. Ovamo, sami. Ajde. Ajde, dođi ovde. Sami. Ajde, sami. Vidi. Sami jede uglavnom prvorazrednu hranu. Jede suvo grožđe, suve smokve. Salatu obožava. Jede 7-8 jaja dnevno. Po 2 kilograma salate. Banane? Banane prezire. Kako Više voli ove druge stvari nego banane. Daj mi to sami. Od jaja izdvaja samo belance, jede žumance, belance jede, žumance neće. Evo ga, vraća mi. Bravo, sami. Bravo. Ajde, poljubi me. Ajde. Bravo. Bravo. Ajde. Ajde. Ajde, sami. Stao je nezgodno. Ajmo.